velika je suša bila. Lepa je i masa silaže, stvarno smo zadovoljni. Ima zelene mase, stvarno. Ovdje ima 7 prikolica. Ne treba nam više. Prošle godine smo izvukli 5. Evo ove godine 7, eto, za 2 više. Duže će trajati, ako ništa. Neko će sada me kritikuje što je ovako brzo taba. Prešao sam preko ovoga već 5-6 puta. Mogu malo brže. Ovo čisto tabam još malo da ga ulepšam. Zato što ćemo sada pokrivamo. Ovo je baš dobro utaba. I upasili smo stvarno i... Ne znam da li je se vidjelo na snimku. Kukuruz, bila je velika oluja ovdje kod nas. Dosta je kukuruza izlomilo. I mislim cijelo njivu, skoro. I kombajn je sve uspio da pokupi, što je sad imamo čudo dobro. Zato smo ove godine i uzeli kombajn sa ovim samohodni što ima napred kako se to već zove, ti rotor. Ok, da. U svakoj njivi nam je kukuruz polegao. Šta ćemo raditi sa branjem, ne znam. Idem na ručno. Dakle, mašina. Eto, naravno da bi bilo to. Ostavite like, share i subscribe na kanal. Hvala vam na gledanju ovog klipa. I veliki pozdrav od mene. Vidimo se u nekom novom klipu. Pozdrav.